Miro, šta ti interesuje? Pa pričaš nama, ja nisam čula. Ne, pričam ja jednoj dami koja je dama ukupala se kod cijela. Plus? Što mi istrošila? Neko nisam mi razumila što je najveća je fora. Muški ljudi danas... Ma ne znam, neću sve ni da čujem, jer je bolje mi je. Ne znam koje ste fore, brate. Ne želim sve ni da čujem. Koje ste fore? Ni da vidim. Pomisliš da ti neko ortak fore? Da, kremu. Odmah da se sunče. Kako će krem? Bolje. Bolje maslinova. Majke ti da nije gotovo. Ja ponela orahova, ali mi uzem. I ja sam tela ponesti, ali mi je pa tu uzem. Ajde. Kašika. Šta je? Ne. Što je to? Mogu više da se bakaćem. E, ne može da se jede na tem. A, biće. Jer je ovo predviđeno za čiste sudove. Nema što ne budeš neče. Jer ti si neče. Znaš, posao si neče. E, ovaj plek, sad ćemo da prostimo iz njega vodu. Što to sad? Iskali bez na njemu. Od sačke. Ajde, Mato. Evo. E, ja idem. Dobre, brate, normalno se pravi. Znači, nema tu filozofije. Prokula se u vodi. Oče naš. Naš odakle je ovaj tanjir? Izradi onici to. Šta je išao s kucom? Samo mnogo ljuto, možda neću voda. Ne mogu to jedno. Ja volim sad tvoj hit koji kaže Nada, on napravi hit. Pa Nada za tvoje pesme. Ono, i ono kaže, svaki put kad tebe i ja pevam u sebi. Emo neko da mi uleti u kuhinju do kraja. Ja molim, samo da napravim da jedem, molim. Nemamo pesme. Nikako da jedem. Nema, mama. Iznervirana, jel? Ha? Iznervirana si. Nisam iznervirana. Ej, daj mi dasku tamo da ne bih. Nego sam, imam ženske probleme. Izvini. Imam ženske probleme. Dobro. Sam uspora. Ovde Zorana samo radi, ostalo. Nije tačno. Nije tačno, jel? Ja to ne radim. Ja radim kad hoću, kad neću, jebe mi se. Ali, Jacksone, zadavit ću te ako ne nabaviš metlu. Znači, idi moli tamo, nek otvore prodavnicu, nek kupa se metlu i ja ću kupi metlu. Jebala ih metlu. I nemojte da bude skuplja od 100 dinara. Jebe. Ne, najgore mi je ovo kad počne bude nervozno. Meni isto. Čuvajte se. Niko. Izvini, nisam dve ruke. Stalno si mi, vala pije, jebati se nikad neću. A se prodava zbog dugog kursa. Nije to, nisam to od tebe očekivao. Ja sam tebe očekivao da će se prodati. Iz jednog malog oblog glavatog gospodina, međutim... Ureše, šta ti za to kažeš, Ureše? Oblog glavatog! Ureše, šta ti kažeš za to? Miću, nemoj, molim te to da pričaš, ono, ljudi, stvarno misli... Ne, ja ti pričam, ovo ja pričam, ovo niko ne čuje. Niko. Ovo između nas. Između nas. Nismo ni u live-u. A da. A ne, ti ljudi su nebitni. Gledaj, slušaj, ti ljudi su nebitni. Oni su... Mi smo jedini stvarnost, a oni su virtualni svijet. Planeta više ne postoji. Čuti, bre. To je to, nego što to je Anđelin škode, brate. Da, da, bravo. Ali... Da odeš kao, samo spavaš, da. Da vas spavaš. Ona ti je samo ispipala tvoje, ovaj, kao se kaže, ovaj, suštinu tvojeg postojanja u vašem drugarstvu. Da li će... Ajde da si samo spavala pored njega, nego ste se peglali, brate. Nije bilo pegla, zato što je... Ja bih bila srećna, ali pošto nismo... Nije hteo Jacky. Ne, nije, zato što je menstrualnom ovaj ciklus je tako ne može. Nije nego Jacky, nije hteo zbog Anđele, ali je htela. Dajem glavu.
Ja samo znam da sinoć Anđela nije imala odnose. I plus nije bilo zaštite. Sinoć spavala sa Dušanom kao sa najboljim drugom. Sinoć Anđela spavala sa Dušanom kao sa najboljim drugom. Ja sam svedok toga. E, vidi ovo, sinoć češkala Jacksona i zaspao je, znači u roku od 10 minuta. A meni je trebalo posle toga da zaspijem dugo jer me ubila tišina. A jeste se mazli ispod prekorača? Ne. A savest? Pa ono, malo me grizu zbog tebe, brate. Pa iskreno kažem, pa jeste. Šta je radio? Ja grizla me je... Kaže, malo me ubila tišina, je rekao, a savest? Pa iskreno jeste zbog Anđela, glupo mi je prvo bilo, rekao, aj da ono ne vezi, ako dajte uđenju muzuku da legne za dukijem u krevet. Ovdje malo njoj treba pazi. Inače, mala je od riječi. A? Inače, mala od skandala od riječi. Malo od morala. Puna skandala. Bože gospode, prvo malo ljetnica. Da ste se sinoć jebali, ne bi bilo pisma. Nek bi produkcija čutala i očekivala još žešći šeks. Posto niste jebali, change, nazad. Nema change. Nema neka. Šta ne change? Neka ostane ovako kako. Nema change. Šta, sad si ti sa Jackson? Ne. Nije ona snima, nisam ja stojim, ali ja hoće spavam ovdje i to je to. Lepo mi je, brate, da legnem u oči, da se zagrlim s ovim konjom, brate, 100 kila i... Isti kad čuo to obrazu? Znam si da ti kaže djevojke, izvini, hoće da se zagrlim sa konjem od 100 kila, šta bi ti rekao? Šta bi ti rekao kraj? Šta da mi kaže? Ja bih rekao, grli konja, srećo moja. A na kraju bih rekao, jebote konje. Ja ne vjerujem da kao te inspiraciju. Ja bih rekao, na kraju jebote konje. Konje, jebote konje. Jebote at. At. Za vrat. Kako bolesnik. Jackson je ovdje se ozbiljna priča razvija. Ozbiljna priča. Misle da... Mića mi govori non stop da se mi rekao. Kaže Mina, ubila me sinoć tišina. Ja kažem, a savest? Rekao, ubila me zbog Anđele, a ovaj me trpa. Kaže, pa ne bi stiglo pismo da te Jackson ne jebo. Rekao, si ti normalan, ne bi stiglo opomena ovako, pošto niste change, kaže. A razmena! Ja mislim da ste razočarali milionski auditorijum, niste se kresali. Sino su ljudi očekivali... Očekivali su neočekivano, to se ipak nije dogodilo. Pošto nisi peglao vežbu razredu... Kaže Mića, ona je spavala s njim kao sa najboljim drugom. A ja kažem, pa meni je rekao lepo, brate, ga zagrlim, imao 100 kila konj, kaže. Zamisli, a on kaže Urošu. Zamisli, kaže ti devojka, konj od 100 kila. Šta si rekao? Pa znam za devojke, kaže, idem da spavam sa konjem od 100 kila. Kaže, ja bih rekao... Ona se loži na to. Jebote konj. Gleda one animal porn. Ja samo znam da se konji jašu u obraz. Ja tako? Niko nije ispod konja, svi su na konju. Nije on konj, ja sam rekla kao konji, veliki je. Pa ne, ja kažem, samo da... Svi su na konju. A šta ti misliš, Malena? Jel, Malena, šta ti misliš? Šta misliš? O životu svom. U mom životu voljela bi da se rodim opet i da ispravim neke krive drine. Onda bi ga odmah cijeli život. Koje ti krive drine crne imaš? Sam napravila jebiga, imam i ja nešto svoje. Ja ću se ubiti sad. Što? Go. Teci drino, teci, al pomozi srpskoj djeci. Da mostove grade svoje, da se srpske zemlje spoje. Kad bi neko Drini rekao, Srbe dijeli i razvoji, ne bi Drina više tekla, prestala bi da postoji. Teci Drino, teci, samo ne nešto nešto. Lepo, malo kurvo, meni ko zvije. Što ga nisi udarila? Htjela sam da ono sljesno, da ono neće obrati. Ne, trebala si da budem. Mi da čutiš nikom. Aha, treba. Kriminalac? Kriminalac? Nisam. Ha? Ha? Što ja znam? Bane 90. Zapratite 90. Bane 90. Što
A smešanje, građenje, ko? Pa imamo, nema. Debora, dok li si stigla? Niko nema. Od dva mala. Evo ti finiša, tu je finiša. Na čem? Imaš tamo u... Da, brate, skuvali su u voku, ono. Drži, evo ti. Napunio. Ne, imamo pirinač. A skuvaj pirinač i gore tunu i to ti je zine ručak, fantastično. To smo i mi i ja. Onda lezi spavi. Ne misli o klopu. Kad bi neko Drini rekao... Ništa nisam jela, ništa, ništa. Onda jedi. Baš se osjećam da nije dobro. Ti bolje, Luna. Te ne boli stola. On nekada, ja sada, pa kaže Jadra Gola i moj deda. Kad krenemo, to je rekao Jadra Gola i moj deda. Ja mislim da vam bih se ne bih se ne stavi. Mićo! E, mogu da se peku jaja tu, a? Kad izađemo odavde, brate, tako ne bojiš da nam da slike sa... Sa Slave, bre. Niko mi nije dao slike. Al kako je vidno tamo, imamo bozu, jer koji se... Koji beži od mene, beži od mene. Evo, ona bi pojela konja. Sad je to rekao. Ovdje bi rekao, se jebao s konjem, neko koju konja. Evo ga, Bane 90. O, bravo, Bane. I šta misliš da je ovo kim mi priča Jimmy Jimmy? On je mene pogledao. Sada ispečemo jaja. Ja ne volim kad mene neko tako gleda. Malo bez hleba, bez hleba. Uzemo po tri jaja. Ja sam mu rekao šta me gledaš. E, ajde, došli. Ne. On je ustao. Izvinite, to je po Bane Čovo po Trini. Imamo sijao. Uzmi si. Ali on je već otvorio. Onda ću uzeti samo jaja. I bio je tu jedan gospodin koji je tu. Jaja je supa. Odvrtno je ta supa. Imamo brate pudin, kako bi mogli se spavljati. Klinički, da. Koji da pričaš? Te boli. Šta mi treba, ljudi, pasta? Zove. Ja nađem u radionici, ajmo. Pa otkud znam, jebote. Placanje cipela. A otkud znam, vidim da pravi nešto ceo dan. Jeli? Ja imam anđela. Smiljava. Bra. I beli luk, i tri tanjira, i čaša. Ajvar. Ajvar, tri tegle ajvara, jebote. Polu ajvara, ono. Polu tegla ajvara. Veruj mi, beli luk, ajvar, paprika neka. Pet čaša. Tanjira, čaša prljavih ovoga, onoga svega. Ajvar. Sve. Kaos. Ma ajvar, brate, samo ajvar. Jesi ti vidio ovu kime? Nisam muda. Kuda nije ni postao? Ajvar. Samo ajvar. Pa našao sam ga toliko. Da, pa ne, neko je tamo štekao sve i svašta. Pa Miki. Što je krao. Izvini, kad je rođen? Ja sam zato počastio muziku s 20 dinara. Pa evo, ja ću to isto s 20. Ja ću za 100. Cijeli. Ja ću 100. 100 ću ti dam u kovertu. I samo ću da im... Ugaš će da piješ, ono koliko da. Znaš da vraćam, da sam ono rođen bez nekog. Moje detog Marta. Marta? Pa gde ću ti izdržati do tada? Za malo da se zavodem u zidu. A šta ti je ovo, Smiljo? Ovo ne da nije uspjela, ovo krma ne bijela. Odlično je, odlično je. To je u sosu šampinjona. Ma daj, nemoj se bavati. Dobro. Može se proba. Ja sam jela i meni će ostati. Šta je? Ovo je cvrlo. Da, samo splati. Može se proba, Smiljo. Pola baca. A jeste, zato što ti kurci ne valja. Ja sam očistila upravo ovo do krv da bi mogla tu da... Ne, ne, ne. Stavljam nasakljenje, znači, budo, dve.
Dobro, evo da se ne pita. Nemoj, niko nam se meša, sam mi se... Evo. Može. Pristajem. Kako da ne? Pitala me Krajica, znaš šta hoće? Znaš što je htjela Krajica? Dođi, kaže, da me masiraš, a mene da slikaju kao sa tobom. Nije, nego su tražili novinari da me slikaju. A ja samo kažem... Da me on masira. Ja nisam htjela... Ja samo kažem... Rekla sam, neću da dajem na značaj. A ja kažem, slušao, ja kažem, evo imaš ove... Evo imaš ove manekene, znaš šta ona kaže? Neću, volim samo takve. Ne, nije tačno. Ja više verujem Maci, ne znam zašto. Ako lažem... Ne dočekao i ne vidio nikoga. Veruješ mi sad? Ona je žena u medijima dugo za razliku od tebe. Ja volim, tako da takve ne, sigurno. Pa ovakve i ne treba da voliš. Šta misliš, Macu, da će... Ajde, dao sam ti dvije kutri, kutri imam jeba da nemaš. Imaš kutri, cigare, imam jeba. Da mogu da crko ako imam cigare. Ajde, brate. Poslednje, šta sam rekao, Boro, kako ću bez cigara? Da se moram vratiti da spavam. Maca, najveća prevara svih prevara. Vidi, legendo, ti preko televizora izgledaš dosta bolje nego uživo. Ja da sam neko ko ima para i koji hoće da nešto... Maco, top izgledaš, ja svi će potvrditi. Da imam para i da sam neko...